Ako pristanem, koliko procenata mi donosi vaša podrška? Pa vidite, Hadži Petre. E, pusti to, Hadži. Dobro, naša populacija se sastoji od deklarisanih homoseksualaca, aktivista i ovih latentnih. Ma koliko je to posto? Pa zajedno sa latentnim homoseksualcima to je 7%. Koliko? 7%. 7%? Da. Pa što ne reče odmah za 7% sve možemo da se dogovorimo, prijatelju. Čekaj, Lave, ali prvo da mi uvedeš grejanje u pozorište. Sagradit ćemo novo ako treba. Otvorit ću ti lanac pozorišta. Napravit ću ti bajku od pozorišta.